Ups. Ups. Ok kids, gotovi smo. Dakle, predmet je završen. Gotova su predavanja. Sada prva grupa radi drugi kolokvijum. I red je da odjavim i ja ovaj predmet uživo. Dakle, da vidite ko je bio onaj glas iza monitora koji je snimao predavanje. Dakle, to sam bio ja, onaj isti koji sam bio na početku. Šta smo uradili i šta nismo uradili? U principu, prošli smo jako puno što ste i videli, puno različitih stvari i različitih tema. Sage je prvi put uveden, Sage Math je uveden prvi put ove godine i prošli smo začuđujuće puno, nismo prošli plotting, plotovanje, što i nije big deal, jedan plot se vam uradio, tako se radi i ostali plotovi, sve to liči jedno na drugo. I nisam prošao linearnu algebru, gde sam ja hteo da vam ispričam malko na svoj način eigenvalues, sopstvene vrednosti. Hteo sam da vam ispričam rang matrice i zašto je on bitan. To ste već imali kod onog linearnog sistema, zato što ste imali Kronecker-Capelli u teoremu diskretno provučenu tu. I row echelon form, kako se svodi na takvu formu matrica. To sve Sage može da uradi, pa ko se bude bavio time, to je nešto što će morati da uradi sam. Druga stvar, zbog koje mi je strašno žao, to je što nisam stigao, dakle jednostavno nismo imali časova dovoljno, da pokrim Julia, koja mislim da je budućnost. Sad vidjet ću šta ću da radim sledeće godine, da li ću da izbacim Octave, koji je zamena za MATLAB, a MATLAB su ljudi navikli da koriste, pa onda nekako nezgodno je da ne prođemo Octave, ili ću da pređem na nešto sasvim novo kao što je Julia, koja do duše jako puno liči na Octave. Dakle, ona ima nekakve sintaksne sličnosti sa Octave-om, ima sintaksne sličnosti sa Pythonom i sa još nizom drugih programskih jezika. Ne znam šta ću da radim sa tim, vidjet ćemo za sledeću godinu šta ćemo da uradimo. Međutim, koga ovo interesuje, kome zaista treba real high performance computing, to je Julia. Dakle, meni je ona do sada, 2017. jedan rad smo publikovali, uglavnom zahvaljujući Julia, jer smo mogli da dobijemo takvu brzinu izvršavanja koja nam je bila potrebna samo koristeći Julia. Dakle, vrlo brzo se izvršavaju programi u njoj i mislim da je to prilično projekat budućnosti sa kojim ćete se, ako budete radili u struci, sretati. Realno je nedostajalo samo 3 časa da bismo sve završili po planu, međutim šta ćete, to je tako. Ljut je program bio, bilo je napeto, imali smo koronu, snimali smo sve i na kraju, ja kad saberem, ne mogu da kažem da sam nezadovoljan. Jasno mi je na početku bilo da je preambiciozan program, ali ako ne postavite visoko ciljeve, nećete ni do kakvih ciljeva ni stići. To je to. Još jedan program koji definitivno nikada nisam ni pokušavao da predem u ovom programu, a nisam ga pomenuo u listi nezavršenih stvari na vašem pretposlednjem ili poslednjem slajdu, je KiCad za izradu PCB, dakle za PCB design, printed circuit board, za štampane pločice. Mislim da taj projekat isto jako dobro napreduje, jako brzo napreduje i žao mi je što se ovde taj free software ne radi na fakultetu. Dakle, šta je bila ideja? Da vas upoznam sa free softwareom, da se malo naviknete na komandnu liniju, da se naviknete da postoje računare koje možete vi da kontrolišete, a ne da oni kontrolišu vas, da savladate tu logiku i čak i da ništa od ovoga ne zapamtite i ne ostane vam u sećanju, u rukama, ostalo je nešto, a to je da ste sposobni da ovo savladate. Prema tome, ako se pojavi za koju godinu neki novi programski paket, vi ćete, ja mislim, biti sposobniji i sigurniji da možete njega da savladate i da budete u njemu kompetentni. Ovo je kraj predavanja za 11. generaciju studenata koji slušaju ovakav predmet. On se selio sa 4. godine na 2. onda je promenio ime od softverskih alata u elektronici na praktikum i softverskih alata u elektronici. Međutim, čini mi se da predmet ima neko svoje mesto i da studenti koji se nauče da koriste jednom i LaTeX i Linux imaju neku prednost u odnosu na one koji to nikada nisu probali. Čak i da neće koristiti, kao što sam već rekao, neće imati strah da probaju nešto novo, da savladaju nešto novo i bit će sposobni da se lakše i bolje snalaze u našem okruženju. Ok kids, happy hacking i nadam se da ćete lepo položiti ovaj ispit. To je to, odjavno.